Ja sam nekako najavila na samom početku emisije da ćemo pričati o kvalitetnoj muzici, pa shodno tome meni se pridružio Dule Lušin, muzičar. Dobar dan i dobrodošao u emisiju za Beograd. Dobar dan, bolje te našao. Pozdrav svim gledalcima naše televizije. Kako si, Dule? Malo umorno, ali dobro, hvala Bogu. Dobro, pretpostavljam da kada pevači meni dođu u emisiju i kažu da su umorni, to znači da imaju mnogo posla i da dosta rade. Je li to tačno? Pa, uglavnom, trebalo bi da je tako. Kod mene lično je ovih dana onako baš naporno, od subote, naravno bio je Vaskrs, naš veliki praznik, pa se radila nedelja, ponedeljak, utorak. Danas je moj najbolji prijatelj, Đorđe Lazić, dobio sina, Luku Lazić, i jedan veliki pozdrav za Luku. O, pa dobro, znači danas je jedan srećan dan koji će se pamtiti, je li tako? Jako, srećan dan, a s druge strane moram reći i tužan dan za svet muzike, napustila nas i Jadranka Stojaković. Tako je, da, mi smo imali baš prilog, odnosno slušali smo njenu pesmu pre tvog ulaska u studio. Da popričam malo, Dule, o tvojoj karijeri i onome što si do sada uradio. 4 singla i 4 zaista onako interesantna spota i ja bih rekla poprilično drugačija, obzirom na to da je danas sve postalo toliko komercijalno, ali kod tebe negde ne vidim tu neku komercijalu, bar kada su spotove u pitanju. Pa znaš kako, ja to sam već pominjao i na drugim televizijama, gde god me pitaju, nekako, ne da ja bežim od nečeg što je sad u trendu, nego jednostavno, to nisam ja, ja ne mogu sad da, do sad bar ni u jednom ovom spotu nisu mogli gledalci vidjeti, ne znam, neki kičera i neku, da budem onako direktan, golotinju, neku priču koja prati sve ostale spotove gde obično imate automobil, 15 lepih devojaka. Šampanjac i to je to. I ovo, znam se, pominje se pare u pesmi. I se pare u pesmi. Ti nemaš se pare u pesmi. Evo ovako izgleda jedan tvoj spot. Da. Ovo je za pesmu. Na radiju. Na radiju, je li tako? Tako je, tako je. Gde je sniman ovaj spot? U Valjevu, u mom rodnom gradu. U rodnom gradu u Valjevu. I sada si došao direktno tako iz Valjeva. Pa pošto ti već znaš, ne mogu da vozim pod zabranom sam, onda ne mogu da budem u Beogradu i onda sam došao iz Valjeva. Iz Valjeva. Dobro, koji ti je, recimo, ili možeš da odvojiš neki single koji ti je posebno drag i zašto? Pa, iskreno ti kažem, ova, recimo, pesma koja sada ide kao pokrivalica na radiju je najbolje prošla kod slušalaca, to je 100%. I zaista je ljudi prepoznaju gde god je zapevam i u klubu i traže mi je. Ona mi je onako bila, mogu reći, neka prekretnica. Pa mi je zato možda i najdraža. Poslednja pesma, Kaput stari, isto mi je jako draga. Pisao je moj prijatelj Peđa Medenića tekst i muziku. Sjajna jedna melodija i baš smo na nju napravili onako jedan vanvremenski spot. Čitav spot je u crno-belom. Prožimaju se 4 generacije kroz spot. Onako, jako interesantno. Eto, da izdvojim eto te dve pesme. Dobro, ali ti si neko ko i tekako vodi računa o tome da se to i vizuelno isprati i da to sve bude jedna skupa, dobra priča. Pa, ako hoću da ti kažem, u današnje vreme je retko da pesma uopšte može proći bez spota, jer svi znamo da je internet postao možda čak i nešto što je i veći sud i što se više prati kod mladih posebno nego televizija ili bilo šta drugo. Tako da bi privukli uopšte gledalce da pogledaju pesmu, morate imati i video za nju. Tako da to u suštini u poslednje vreme ne ide jedno bez drugog, osim ako niste mnogo veliki, jel? Čola ne mora da snimi spot. Ali i Čola snima spot. Ali i Čola snima spot. Da, da, da. I to si upravo. Nekde kada govorim o tom radu, jeste, ako mogu slobodno da kažem, slušala sam te i tako sam te i pozvala u emisiju, obzirom na to da sam zaista onako bila zaprepašćena kako lepo pevaš i kako odlično radiš svoj posao. Koliko je danas teško izboriti se za mesto pod estradnim nebom, da se tako izrazim? Pa znaš kako, ja mislim da kogod ima kvalitet, pre ili kasnije mora isplivati, naravno, ako je uporan, što je kod mene slučaj. A s druge strane, da je teško, jako je teško. Jako je teško. Ljudi u poslednje vreme, poslednjih godina pogotovo, ne slušaju previše muziku. Više tu presuđuje i neki vizuelni efekat ili, nemam pojma, neki čudni su trendovi totalno i onda vidiš i sama šta prolazi. Bitno je da melodija onako nosi, da bude malo neke grčke, malo neke turske. Ko će to tamo pevati, kako će to doneti, to nema nikakve veze. Malo se pareja, malo golih žena i to je to. Tako je, i onda tako da, ali opet, s druge strane, ja sam ubeđen da kvalitetom i upornošću na kraju
čovjek ono što zacrta može i ostvariti. Šta je osim volje, upornosti, pre svega ljubavi, ali i novca potrebno da bi neko izašao u prvi plan, po tom mišljenju? Sreća. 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 Pa te prati sreća? Pa kako, ja sam zadovoljan generalno svojim životom. Sreća je u malim stvarima, ja sam to davno shvatio i vođen tim mogu ti reći da sam srećan čovjek. Jel da? Gde sve nastupaš? Možemo li ovako našim gledaocima da kažemo gde se mogu da te vide i čuju, pa da pretpostavljam na Facebook stranici i te kako mogu da se informiš? Pa naravno, a u poslednje vreme sad su bili praznici pa sam imao i privatnih proslava, svadbe, sa svojim bendom radim, klubove naravno u Valjevu, klub Zipa svake nedelje, evo već četvrta godina, onako tradicionalno, postalo je brend bukvalno. Što mi je jako drago u svom gradu da imam jedan dan, to je jedini dan inače koji radim u Valjevu. Ti si me slušala u prestupu u Pančevu kod mojih prijatelja Marka i Rajka, pozdravljam ih ovom prilikom. I mogu reći da je to u pravom smislu reči jedna kafana, pošto sad je to u trendu, kafana stave karirane stoljnjake i metalne piksle i odmah je kafana. Ovo je zaista kafana jer tako se ponašaju i gosti, takva je atmosfera, takva se i muzika peva i onako ima duše stvarno. Da. Onda sad u junu će biti onako naporno, imam opet jednu malo hrvatsku mini turnejicu, Knin, Šibenik kao i prošle godine, Bože zdravlja, leto kao leto, biće sigurno do 100%. Da, 100%. Možemo li da kažemo nešto o pesmi, obzirom to da nećemo čuti Kaput stari o kom si pričao, od njega ćemo čuti u nekoj drugoj emisiji, Ne traži me ja, Ne traži me zapravo. Sve jedno. Da, to smo mi nekako izabrali kao nešto što te onako lepo opisuje. Pa, pesmu je pisala moja drugarica, odnosno, drugarica moje devojke, koja se ne bavi uopšte pisanjem, je napisala i ponudila mi pesmicu, Bojana se zove devojka, pozdravi za Bojanu. I ja sam poslušao, onako na prvu mi je bilo jako interesantno. I onda sam uradio malo drugačije muziku, od prilike 50% stvari sam promenio. Malo korigovao tekst i eto, uz svesrdnu pomoć Valjevske pivare i agencije Sole Azur snimili smo jedan sjajan video na Krfu prošle godine, u ovo vreme otprilike. I jako mi je drago samo to putovanje, samo snimanje spota je bilo jako zanimljivo jer su to bili moji drugari iz benda su bili sa mnom, čitava ekipa koja snima spot, onako svi smo prijatelji međusobno. I onda je tu, osim snimanja spota, jako dobro smo se proveli tih 5 dana. Da, dobra atmosfera, dobro se pamti. Evo, prošle godinu dana i dalje se priča o tome. A eto, i dalje pričaju o tome i plaču za tim. Plaču za tim vremenima. Dobro, evo ga, leto ide, pa doći će opet neko... Ide leto, ide novi spot. Novi spot, jel da. Samo nećemo putovati ovaj put, bit ćemo tu blizu. Šta spremaš za leto? Novi single, tako je? Pa novi single, ovaj put nešto malo komercijalniji. Dobro. Da se ne borimo... Nećeš ništa dalje da otkrivaš? Da se ne borimo sa trenjačama više, neću ništa dalje reći. Dobro, doći ćeš mi u goste kada bude bio gotov single spot. Obzirom na to da je ova emisija za Beograd i često ljude koji nisu iz Beograda, nego su iz nekih drugih mesta, pitam da uporede svoj rodni grad sa Beogradom. Šta je ono što je u Valjevu i Beogradu slično, a šta je ono što je potpuno drugačije? Pa evo, na primer, upravo moj gitarista me dovezao na emisiju malo pre. I baš komentarišemo to, trebao je nešto da završava, neku papirologiju, neke gluposti. I onda smo mi to krenuli, jedan broj telefona, dva broja, ajde ti idi tamo, ti uradi ovo. I baš on kaže, znaš kad bi ovo u Beogradu završili? Nikad. Eto, čisto manja sredina i onako zatvoren je krug, svi se znaju međusobno. Inače, Valjevo važi za jedan grad, onako, Valjevci su, da kažem, ponosni što su Valjevci i nikad nisu patili za Beogradu, ne znam da li to znaš, za razliku od ljudi iz drugih sredina. I po mnogo čemu je Valjevo poznato i nisam tu subjektivan. Evo, 3 ankete su bile prošle godine proglašavanje za najlepši grad u Srbiji, kao prvo. U anketi gdje se govori najčistiji srpski jezik također... Valjevo. Valjevo, eto. Dosta sam ti rekao. Da, meni se sviđa ona crkva tamo u... Misliš na hram? Na hram, da. Da, to je najveći hram u Srbiji posle hrama Svetog Save u Beogradu. Dobro, ako već govorimo u prilog Valjevu, mada nisi ništa rekao u prilog Beogradu, ali rado dolaziš i... Pa ne, ja rado dolazim i kao klinac sam i živeo u Beogradu, dok sam se bavio fudbalom, igrao sam to za Zemun, za Partizan, devojka mi tu ima stan, u suštini ja bih trebao i više da budem u Beogradu, sad sam trenutno sprečen, ali od jeseni ću više biti ovdje i volim Beograd, Beograd ima sve što treba da ima jedan svetski grad. Da. Dušan, meni ostaje ovako za sam kraj da ti poželim sve najbolje u daljoj karijeri, da se vidimo kada bude bio gotov novi single i da nastaviš tako kao što si i
počeo, da ostaneš tako dobar, pošten i da nastaviš dobro da pevaš i uveseljavaš narod. Hvala ti puno, hvala ti puno što si me pozvala i Bože zdravlja, vidimo se ponovo. Da, slušamo sada pesmu za koju je spot sniman na Krfu, u pitanju je pesma Ne tražim je ja. Uživajte. Sanjani raj, moje jutro posle sna, moj anđeo ne biže sa dna. Moje jutro posle sna, moj anđeo ne biže sa dna. I zato ne tražim je ja, od kad je prošlo sve. Zato ne tražim je ja, od kad je rekla kraj. Samo Bože moj, u nju mi ne diraj. Koga pre i posle svega što smo imali, zar za malo smo izgubili? I posle svega što smo imali, zar za malo smo izgubili? I zato ne tražim je ja, od kad je prošlo sve. I dalje režem.